C'est corner. Ah, c'est quoi? C'est standard. C'est là. C'est corner. Non, c'est pas ça, je pense. Sijik inaviga. Ja sam navigam. Čekam, bolje Sijik. Nije. Jer zboga, stačunar ti lijepo, imaš i distans, imaš sve ti govori. Ja stavljam navigam i ne zajebam se. A skinut ću ovo da staviš tom. Ima tom. Znam. Čekam ga da ga krkiraju. Vi sam još nisam tražio da li ga nisam tražio.